ne znam šta ti kažu. Znači ovako, ljudi, imamo story time o Milfari koju sam jebao, imamo story time matura, ali mislim da je nekako najbolje sada da ide za travu kad smo odgledali ovaj Bakin video i kao nekako priliči, jel tako, tome da sad ide to, brate. Sad ide taj jak story time, razumete? Realno. Mislim da ću morati tu kartu da iskoristim sad jer nekako deluje onako baš adekvatno. I mislim da je mnogo zanimljiv. Znači, mnogo zanimljiv story time. Nije klasičan. Prva stvar što morate da znate o meni, znači krećemo. Milfara može posle ili sutra, pošto ću sad iskoristiti jedan jak story time kako sam se prvi put naduvao. Pre svega želim da kažem, ja sam se naduvao možda sve ukupno 2 put u životu ili 3 put. I u suštini ja sam veliki paranoičar i zbog toga sad si nauko narkomansku publiku. Bukvalno. Znači, ja sam imam probleme s anksioznošću i napadima panike i ono, baš paranoišem brda. Znači, ono, kao, desi mi se često da, ono, se nađem u situaciji da paranoišem bez ikakvog razloga, ono, overtinkujem i sve te neke stvari. I kao, bila mi je ideja, znači, nekako mi je u glavi uvijek bilo kad sam bio klinac, to je bio negdje kraj 8. osnovne, i bilo mi je u glavi kao, brate, cigare su baš sranje. Znači, cigare, nikad nisam pušio cigare, to mi je ono baš retardirano. Znači, kogod puši cigare, mislim da je glup. Kao, iskreno, nemojte da se uvredite, ali mislim da ako pušiš cigare, da realno, ono, fore što ti kad pušiš cigare navučeš se samo na to, realno, bespotrebno, jer ono, hoćeš zbog društva, niko ne krene da puši cigare jer, kao, želi da puši cigare, ili mu treba, nego samo ono, kao, eto, izgleda cool, realno. Ja sam bio u fazonu, nikad ne bi pušio cigare, to mi je sranje, ali kao za travu sam čuo ono kao istripuješ se nešto ovo ono, pa sam teo da vidim kako je. I sad kad gledam unazad, vjerojatno ne bih to ponovio, jer mislim da mi ne treba trava u životu, ali kao teo sam da vidim kako je, jebi ga, bio sam znatiželjen. I tu je bio jedan moj ortak iz osnovne koji je isto probao već travu, pušio milion puta ranije, ono, znate, kao... Molim vas, ljudi, srce u četu za keč. Molim vas. Mora. Kečo, ovo ide za tebe, brate moj. Kečo, biraj, brate, koji ćeš da uzmeš. Robina nemam, nažalost, ortak mi je napravio ovo, koji je napravio i Dramini case. Najjači case-evi za telefone. I brate, i on mi je to napravio i dao mi je pre cool izgled. Inače, kad skenirate ovo, možete da vidite ovaj QR, tačnije, nije to QR kod, to je kao za Spotify. Kad skeniraš, bukvalno ti on otvori tu pesmu. Samo ja ne koristim Spotify, pa ne znam. Kečo, hvala ti od srca, brate moj. Nadam se da, ne znam, da ćemo se vidjeti neko duže, ili ćeš mi ono ostaviti u chatu neki kontakt ili nešto, ali buraz, ti meni nikad ranije nisi donirao, ja sam u šoku. 90, čekaj, koliko je donirao? 40, 40 i sad 50, jel tako? Znači, donirao je 40, 40, to je 80 i 50, to je 130. Znači, neki je donirao 130 evra, te bra, ulazi uskoro ono na top listu. Ko mi je top donator, čekaj da vidim. Ne mogu sad da imam opis, a mislim da mi je top donator, tači u top 10 je posljednje tipa 200 evra, tako nešto. Hvala ti od srca, lajkujte stream, ljudi, idemo do 1000 lajkova obavezno, sve smo bodi s lajkovima, znači ubijamo. Okej, da se vratim na story time. Znači, nemoj trolati, Kečo, stvarno pričam, nisu lovačke priče, stvarno je ono... I kaže, lajki, isplatila se škola da zna da računa da 150. Zna da 130 jedva, kaže Koksa. Ok, slušajte story time. Znači, tu sam ja bio u fazonu kao, ok, kao, aj, probat ću travu, ovo, ono. Stvarno sam želeo to da uradim. Opet, naglašam, znači, ljudi, nemojte
Nemojte pušiti travu, nije dobro, ne želim da promovišem uopšte drogu, nikako, znači nikako. I ja tu sad s tim drugom sam se dogovorio kao, ajde, što da ne. Razumijete, bio sam u zonu, okej, ono, probat ću, mislim da ono, možda, znaš kao, ne znam šta bih rekao, nisam očekivao će mi se svidi, ali kao, ajde, probat ću. I taj ortak, pošto je bio već u tome, bio u tom životu i sve to, on nam je sredio... Ovih 500 evra za donation goal ćemo popuniti nikad brže. Hvala ti za još 40 evra, znači čekaj sad, to je 130 i 40, to je 170. Burazir će za jedan stream da uđe u top 10 donatora, vrate. Koji je posljednji ljudi? Ja ne vidim opis zato što mi ovdje baguje, ali mislim da je posljednji 200 evra, ali tako nešto. Kaže Rajke, ja ću Fulja zovem. Brate, Luci. Milena, hvala za subscribe, Nemanja Jovljević, hvala za subscribe. I da se vratim na story time, nikad neću ispričati, kod bake krenuo mi je lik sa dostavom, to je dobro. Došli smo, znači, bio je 1. maj, to se sećam, i oni su nam napravili, neko nam je napravio, pazite, to je jako bitan deo priče, neko nam je napravio buksnu koja je bila ogromna. Znači, ja do tog momenta, pošto sam ranije ono, pričao ovo malo pre bukvalno 30 sekundi, ja nisam uopšte nikada pušio cigare i meni su pluća čista. Znači kao detetu, razumete, ono kad se rodi, pluća čista ko suza. Dola 10, hvala ti za 5 evra, ljubite brat. Ništa nije, jel napisao nešto lik? Ništa nije napisao, samo je donirao. Hvala ti brate, ne znam stvarno šta ti kažem, majke mi, ljubite brat. Ovaj stream... random grmimo s donacijama. Hvala vam od srca svima. I, pazite, ovoliki je bio top. Ne lažem vas, ljudi, stvarno vas ne lažem. Ogroman joint, buksna, šta god, kako god dođete. I ja bio tu u fazonu kao, brate, nema šanse, popušimo sve ovo, realno, ja nikad u životu nisam pušio. Ortak mi kaže kao, ma ne moramo sve, aj lagano ćemo. I ja, ono, u fazonu, okej, okay, moraš da me naučiš kako se puši. I naravno, 1. maj je bio, dogovorili smo se dan ranije da se nađemo, sve smo spremili buksnu ovo ono, imali smo roštilj, ćevape i dolazimo na Adu. Bledali smo na Adi i dolazimo na onu stranu Novobeogradsku, ako znate ono kad odeš odmah tamo desno imaš one šume. I ja dolazim tu s njim i sve kao, i mi smo bili u fazonu, ne znam šta nam je bilo u glavi, ali kao aj prvo ćemo da se naduvamo, da probamo da vidimo kako je. A 7 ujutru, i što je jako bitno, pre toga sam ja ono igrao LOL celo večer, mislim, sad isto vam nisam rekao bitan detalj koje sam bio godina tad, tačnije koliko sam imao godina, mislim, ako se ne varam, da sam bio prvi ili drugi srednje, tako nešto. Znači imao sam ono, koliko je to, 15-16 godina, tu negdje sam imao i dalje sam bio dobar s tom ekipom koja je bila u sa mnom u osnovnoj školi, ono, snimao sam ostao do ja. Lajkujte stream, idemo do 1000 lajkova ljudi, obavezno lajkujte stream, idemo. Tu sam bio sa njima okej, okay, i kao ništa, mi idemo sada na Adu, tu smo došli, sve to top, roštilj, aj kao prvo ćemo se naduvam. I mi krećemo, znači kao palimo ono buksnu, i ortak uzme dim i da meni. E sad pazite, u tom momentu ja nikad nisam pušio cigare, naravno bilo ono standardno, ja uzmem, ja pučkam, ne znam da uvučem, onda me oni uče prvo 30 sekundi, koji 30 sekundi, sigurno mi je trebalo 5 minuta da me nauče kako se uvlači dim, pa mi oni objašnjavaju, uzmeš prvo, znači prvo moraš da uzmeš ustima i onda uvlačiš, jel tako, nekako mi je tako najlogičnije da objasnim nekom, prvo uradiš i onda tako moraš da uvučeš u pluća, jer kad uvlačiš ovako onda ne možeš, ja mislim barem direktno u pluća, ko je vario znao, jer sigurno sam ima nekog u chatu ko je vario, Sam Rajketa, lol, i... Da, ja sam tu ono, prvo se zbunio, nisam znao kako ide, ni šta, i kao prvih par puta sam samo pućkao, uzmem dim, izbacim dim. Sećam se, bile, znači bukvalno je bilo to, jer sam se ustro, delimično sam se ono ustro. Tetka 98 kaže ima Twitch. Tetka, hvala ti za 3 evra. I ja sam tu ništa, pućkam ono, userem se, ali kao jebi ga, aj, neću da...
neću, ne znam, mislim, plašio sam se malo da uvučim, jer nisam teo kao, mislio sam se to ne radi tako. I onda su mi oni objasnili, moraš, i ja kao, okej. Okay. Uzeo sam dim par puta, i ništa. Znači, sećam se, znači, uspeo sam, lepo sam ubacio pluća, ništa me nije radilo, i bio sam u fazonu, brati, šta se dešava, kao, WTF, nije mi jasno, kao, je li ovo moguće, ništa me ne radi, kao klasika, ajde, dobro. I onda sam tu rekao sebi, brate, ovo, aj vidjet ćemo kao šta će se desiti. I tu sam se kao iskulirao i ugasili smo joint. Jer je, pazite, od ogromnog jointa je ostalo i dalje, mi smo ga spušili na volku. I dalje ostalo brda, kao jedan pravi joint. I taj ortak se već naduvao, meni ništa. To mi je bilo šokantno, jer kao on je još duo ranije, ali kao aj ja, ono, ne znam šta se dešava, možda prvi put, pa kao možda ne radim to dobro. A, jako bitan detalj, to sam, mislim, zaboravio da vam spomenem, pre ovoga sam jeo mini pice u moj pekari u bloku, obožavam te mini pice, jeo sam ih brda puta, i te mini pice, ja sam legao u četiri, igrao sam LOL, to je bio period kad sam igrao LOL ko lud. Znači, sigurno sam da sad u četu nema osobe koja je igrala LOL ikad u životu koliko sam ja igrao u tom periodu. To je bilo ono, bukvalno 16 sati dnevno igram i 8 sati spavam. Otprilike taj život sam živeo i legao sam u 3 ujutru, ustajem u 7, znači 4 sata spavanja, jedem mini pice u 7 ujutru i idem na Adu. I zašto je to bitno, saznaćete samo ispratite dalje. I ja u tom momentu kao, puši mi ništa, mi se nije desilo, ja kažem ovom ortaku, buraz, meni nije ništa, a on lik, je, imali smo one hepo kockice za potpalu, i on je lik, burazer, već krenuo da se zajebava s tim hepo kockicama sa još jednim ortakom koji nije duvo, i oni se dobacuju. I ja sad u šoku, u fazonu, brate, je li moguće? I on mi kaže, kao, uzmi još malo ti zavari. I ja opet s njim uzmem, on mi zapali tu joint, ja krenem opet, i tu, ne znam iz kog razloga, sam ja ispao retard, i uzeo i popušio skoro, znači, pola još od toga što ostalo. Nisam ceo, ali ono, bukvalno pola, i on još tu polovinu. I ja sam tu popušio još, i sećam se, u tom momentu sam bio u fazonu kao, u jebote, krenulo je da me radi. Mnogo je teško objasniti nekome ko nikad nije pušio kako je to kad ono krene, kad osjetiš taj moment. U suštini, najviše onako kao promjena stanja svijesti i kao da si na neki način ono, ne znam kako bi to objasnio, kao da ti se, promeni ti se stanje svijesti, ono, kao da vidiš, osjećaš stvari drugčije, ono, drugčiji ti je fazon i sve to. E sad, ja vam pričam iz moje perspektive paranoid lika, znači ja sam ono baš paranoja i kao, ja sam se tu usro, u tom momentu kao osjećam, menja mi se stanje svijesti, baš sam se ukenio, baš je bilo ono frkica, nije mi bilo sve jedno. I u tom momentu kada se to desilo, baš ono sećam se da mi je prošlo kroz glavu, brate, ovo mi se ne sviđa jer sam se baš ukenjao. Sad ću vam nastaviti samo... Znači, brat se usro, i ortak ovaj, znači ja mu kažem kao, a te bra, radi me, o, usro sam se ko pička, i on mi kaže kao, bura, smiri se, aj, kao šta ti je, i ja nisam mogu da se smirim. U tom momentu sam krenuo ono baš da paranoišem, krenuo sam ono da hodam, da vidim, zato što sam se osjetio kao da sam ono, nisam siguran da li sam živ, osjećao sam se kao da izlazim iz svog tela, i krenuo sam da hodam tu, pošto smo bili na Adi, bukvalno smo bili sami, 7 ujutro, ono, 1. maj, svi su bili tamo na onom delu gdje se peče roštilj kao na uranku, a mi smo jedini bili ovdje sa strane, čim uđeš na Adu, odmah desno. I ja hodam, sećam se tu po travi, tu blizu, i kao gledam travu, i brate, nisam siguran ono kao šta mi se dešava, gledam svoje ruke, da li su to moje ruke, da li sam se istripovo, kao šta mi se dešava, baš sam se isparanoiso, brda. I bio sam u fazonu kao gledam, dobar neki kao putokaz mi je bio taj moj orta koji je bio sa strane, koji je pušio isti joint koji ja, i on, njemu je bilo okej. Okay. Tako da sam ja bio u fazonu kao, verovatno se ja samo tripujem, ali kao, aj, smirit ću se, ne mogu da se smirim, jer kad se naduvaš, svaka sekunda ti traje kao 5 sati. Znači, kunevam se od 9, znači, ne, bilo je tu negdje oko 7, od 7 do 8, znači sat tih vremena koliko smo mi bili naduvani je meni prošlo ko, pa sigurno nekih ono 5 sati. Kunevam se, ja sam mislio da je 5 sati prošlo. Ja sam bio u fazonu, buraz, jel, kad će ovo da prestane da me radi? I onda sam gledao tog ortaka, pošto je ono, znao je da se snađe u tom tripu, on je bio u fazonu, ha, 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 smeje se, igra s ovim mojim ortakom, sprdaju se, igraju futbal ili šta god. Ja sve vrijeme, ono, u paranoji. I sedim sam, ono, blame, ne znam šta da radim. I oni su bili tu u fazonu, kao, aj, se pomerimo malo vamo. I mi krenemo, pomerimo se i odemo bliže onim fudbalskim terenima, ako znate, na košušnjaku, oni kao da igraju ragbi ili šta god, američki fudbal. I odemo malkice bliže tamo. I sjećam se, točno tu je bio neki kao fudbalski teren i tu smo zablejali.
I tu smo stali, jer sam ja rekao, ljudi, ja ne mogu dalje. I oni su mi rekli, aj, kao malo da se igraš hepu kockicama, i onda su mi bacili zapaljenu hepu kockicu, ja sam ustro rekao, nemojte to mi bacate, ono, plašim se. I oni kao, dobro, burazir, aj, što si se ustro, pička si ovo, ono, tu me isprozivali malo, kao standardica. Ja rekao, aj, nema veze. I tu ide sad presmešan deo. Znači, ja sam se tu toku istripovao da mi nije bilo dobro. I u tom momentu, sećam se, to je najsmešniji moment kada mi se desio. Znači, prolaze baba i deda neki, a meni je bilo toliko muka da ono nije mi bilo dobro. I ja se sećam, znači ja ovako govorim im, ljudi, meni je loše, ovako sam se savio da bi, spremio sam se da povraćam i kao za inat su tad prošli tu neki baba i deda. I oni prolaze, a sad ću dođem. Napred. I oni dolaze, prolaze, i ja koji sam u fazonu, brate, preloše mi, razumeš, ono, preloše mi bilo, i oni prolaze tačno pored mene, i u tom momentu ja povraćam i vidim tačno, pazite, vidim one mini pice koje sam povraćao, tačno, ispovraćao sam kao da ih nisam ni svario u sebi, nego sam ih povraćao full, ono, bile su, ono, naravno, sa nekom tečnošću, jer ono, logično, vjerojatno je ta stomačna kiselina ili šta god, ali ja izbacujem te mini pice, i meni se menjaju mini pice, imao sam tu neki kao halucogeni trip, nebitno, menjaju mi se boje tih pica, ali ne spadam vas, nemojte da se smijete sad. Znači, prvo sam ispovraćao, žute pice su bile mini, onda su bile crvene, onda plave i sve boje duge. I ja sam se istripao, tebra, ja povraćam dugu, ono baš, mislim, znam da zvuči retardirano sad kad vam pričam, ali ja kunevam se da se, evo, kunevam se da se to desilo, da sam ja to video u tom momentu. Da li se to desilo ili ne, stvarno, verovatno nije, ali sam ja istripao, u tom momentu sam ja bio u zonu buraz, ja povraćam dugu. Nerealno, sad ću doći sa ovu prostoru. Pita me, brate, jel si vidio neka Ziki facu? Najjače, Euro Drmexu facu nisam vidio, buraz, u životu. Okej, okay, poručio sam dimljeni batak i tebrasti pomfrit. Dobro, malo je hladno, ali jebi ga, imaju mnogo gužve, ono šta radi. Čaj da vidim pomfrit? Daj, pomfrit je ladan ko kurac tera. Smar. Možda bi mogo da pogledam u mikrotalasnoj. Ali nema veze. Neću jedem odmah, ispričat ću vam svoj tem do kraja. Ok, slušajte dalje. Tu ja krećem da povraćam dugu. Znači, duga, ono, buhvalno povraćam, nerealno. I, ali kunivam se da se to desilo. Znači, ko spamuje ovo cap? Goran Cvitić. Nemoj spamovati, brate, ok, samo napisao si Ninja Master i Goran Cvitić, nemojte spamujete samo. I u tom periodu, znači ja se sjećam, deda i baba prolaze, znači ja kako povraćam, ja bukvalno dok sam povraćao sam se okrenuo i pogledao ih i oni su bili u fazonu, burazeru, el tebi dobro. Ovako me gledaju užasnuti baba i deda, znači matorci su se frapirali kad su me vidjeli, ja se ispeglirao, peglirao sam bukvalno nekih 30 sekundi i ono, prolaze ljudi tu i tamo, meni preloše, a ovi vrište od smeha, ovaj ortak što se naduva i ovaj ortak što igra s njim fudbal, vrište od smeha te, bra. Znači, ja ne verujem. Ja, ono, u šoku šta mi se dešava. Ne mogu da vam objasnim koliko je to bio strah u meni, ono, to je baš mnogo teško prepričati, kao neko ko nije imao napad panike ranije, ne mogu da mu objasnim, ali kao ko je imao napad panike i gleda, možda ima nekog, oni znaju kako je, baš je zajeban osjećaj. I oni tu prolaze, ovo, ono, ja se ispeglirao i dalje ništa. Znači, vrijeme prolazi presporo i onda sam, sećam se, kunevam se, lego malo na travu, ne u povraćku naravno, nego sam lego posle u travu i gledao sam kroz krošnje drveća i vidio sam neke paterne, neke šablone, vidio sam ono, ne znam, paučinu, vidio sam, jer su sunčevi zraci tačno su prolazili, znam da će ovo sada da zvuči kao da sam narkoman, ali majke mi nije tako, sunčevi zraci su prolazili kroz krošnje drveća,
I bilo mi je mnogo zanimljivo, znači, zato što inače kada se naduvaš, pojačuje ti se čula, razumete? I onda meni je bilo čudno jer sam ono viđao neke ništipovane boje, nešto sve to i bilo mi je baš cool, bilo mi je iskreno baš trip, ali sam se mnogo uplašio. I onda sam, sećam se, onda smo bili u fazonu, brate, tebi je preloše, ne možemo, nije bilo blizu šanse da mi napravimo roštilj. I onda smo rekli kao, aj, nema veze, idemo, aj, pričaj, Milford i smorili se od ovoliko kepa. Nije kep, ljudi, istinite, nemam razloga što bi vas lagao. Znači, nisam ništa, šta kenjaš, druže, ništa nisam rekao u priči da je delovalo nerealno. Znači, ovo je totalno realan story time. Samo sam ja malo više isparanojisuo, ali kao, to je to. I onda smo otišli Gajbi, jer su mi ova dva ortaka rekli, Buras, ti si se ono, baš loše naduva, ne možemo nikako da odemo da, brate, pravimo roštilj. I ja sam rekao, ljudi, kad će ovo da stane, meni nije dobro. Kao, molim vas, hoću kući, kao, ne znam šta da radim, ono, baš mi je muka. I oni su rekli, kao, aj, dobro, okej. Okay. I mi, oni me vode sad Gajbi, ulazim u bus, ja u busu, Buras, sveća se, ulazim, tripujem se da svi znaju da sam naduvan. Znači, ušao sam u bus i Buras gledam i kapiram da svi znaju da sam naduvan, jer ono, gledaju me ljudi, te, brat, znaš, baš sam bio, mislim, ja sam do duše bio malo onako, malo sam ga slomio, ali kao, jebi ga. I, ovaj, ništa, u tom momentu, oni me voze, ja busem, nikad duža vožnja Gajbi, dolazim i sad, pazite, kao za inat, ja srećem Kevu, koja izlazi iz bloka mog, izlazi Keva i vidi me i vidi da sam bled ko krpa te, bra. Znači, ko krpa sam bled. I ona me pita, jo, sine, pa šta ti je, šta je bilo? I joj, kaže, mama, kao, muka mi je, nešto mi se slošilo, povraćao sam nadi, nisam je naravno rekao, sam duvo, ja se usro. I ovo, ja ništa, dolazim Gajbi, ono, bio sam u fazonu, aj, malo ću da odmorim, da legnem u krevet jer sam se baš usro. Keva je vidjela da sam, ja mislim da me Keva provalila da sam se tu naduvo, jer nema šanse, nije Keva retard, ono, sigurno je skapirala. Lajkujte stream obavezno, prešli smo 1000 lajkova, ljubav vas, brat. I Keva je sigurno provalila da sam se naduvo, ne verujem da je, jer ono, Keva mi je, zna me u dušu, razumete, nemoguće da nije. Braća Grim zapisuju, jebam vas usta. Šta su ti matorci rekli, evo sad dolazim do toga. Keva me odvela Gajbi, ovi su me pustili, bili su u fazonu, muka mu je kao ovo ono, i ortacija me tu puštio, ja idem Gajbi. Čale, moj Čale inače je ono prelagan kada je u pitanju trava, i moj Čale inače duvo rani, on mi je rekao kao u fazonu, pitao me, jesi ti duvo nekad ovo ono, ja mu pričao, ne, jako sam tad imao 15 godina, on je mene pitao, čovjek, jesi duvo. I Čale, i onda Čale me je video i zavrišto mi od smeha. Čim sam ušao u Gajbu i video mi je Zenice, vjerojatno jer ono zna kako to izgleda, jer on duvo kuklinac. I Čale mi je rekao, Buras, a nije mi rekao Buras Kenjam, ali ono rekao, vidi ga, na duvo se Dača ovo ono, pošto me ono i zovu Dača. I, ovaj, i ništa tu, ono, izvrištali su od smeha, bili su u fazonu eti loše, ja kao da, ovo radilo mi loše. I ništa, ja lego, Keva me isprozivala, naravno. Keva je baš bila u fazonu, ono, ti si kreten, nemoj to da radiš nikad više. Ja kao, neću ovo ono, tako da to mi je bilo baš negativno iskustvo i tu sam legao da spavam. Nisam mogao da zaspim mnogo, ali kao malo sam odmorio i kako sam ležao sam se ono i dalje tripovo i kunila se, cijel taj dan me držalo. Znači, puštalo me malo po malo, ali cijel dan me držalo i onda smo posle toga otišli kod ortaka i onda smo, kod ortaka smo pravili roštilj na terasi, to je bilo vrištanje od smeha, ali kao malo me je puštalo pa sam se malo smeo i sve to ovo ono, ali... Bilo je baš loše, ono kao loš trip, razumete, u svemu nikad posle toga, bio sam u fazonu posle toga nikad ne bih duvao i ono, nije mi se svidjelo, kao iskustvo generalno overall, ono, mnogo mi je bolje kada sam ono, kada sam straight, kada sam trezan, mnogo mi je, čak i za alkohol, to sam vam pričao ranije, za alkohol mi je isto bolje. Dačo, nemojte se smijete što me zovu Dačo, zovem se Danilo, to je normalno, retardi, Drakon piše u chatu Dačo i Božidar, ljudi, zovem se Danilo, normalan je nadimak Dačo, šta, el, zvuči pederski. Ne razumem. I onda smo, da, i onda sam vam pričao da sam i kad sam se napio, isto sam ono kao, bilo mi je okej, okay, kao napio sam se, malo sam opušteniji, ali nisam toliko i onda ne isplati mi se, ne osjećam se kao, napio sam se kao, znaš, ne bih to radio. Uvijek se lepše provedem u izlasku i kad se ne napijem i kad se ne naduvam i ljudi su u šoku uglavnom, kad me pitaju neki u klubu kao, brate, hoćeš ti da popiješ malo ovo ono. Tako da... Pre bih iskreno uvek samo bio straight na žurci, ali ja sam baš redak što se toga tiče, svestan sam toga, jer znam da kad izađem u klubove u BGU, 85% je pijano u klubu, tako bih rekao možda i više, 85% tu negdje je pijano, a oko 50% ljudi se drogira, što je ogroman broj, pazite, ogromna cifra,
ja mislim da oko 50% ljudi vuče belo u klubu, samo niko neće to da ti prizna, naravno. Niko neće doći i reći ti kao, e, buraz, ja vučem belo, ali ogroman, ogroman broj ljudi to radi. I to je, mislim, ono, jebi ga, to je fact. U BG-u je tako, ne znam da li je tako u drugim gradovima, ali vidim da, ono, kod nas baš mnogo ljudi u BG-u, jebi ga, ono, jer kao, verovatno je ljudima dostupan koks i onda, ono, siguran sam da dobro da ljudi to radi. To ne bih probao, iskreno. Razmišljao sam ranije kao da li bih probao svaku drogu, da li bi mi bilo cool, ali kao koks, iskreno, mislim da je baš ono prejak, ono, hemuđa je teška, tako da ne verujem.